I ja i sretan smo i davao i predloge i pre 10 godina i na zadnjem sednici gradskog kanala i ne zadužena po lokalnim samoupravama. I ta lica kad ih mi pozovemo, oni mi kažu preseke da mi imamo stanje. Me načelnicu okruga traži, recimo od nas kao nadležna se šuper kaže, ne brukamo što mi nemamo informaciju. Ja molim predstavnike lokalnih samouprava i blagovremeno. Da ne bi bilo da mi ne znamo ništa da načeli tako u nekom selu, sad ste vi nešto radili ili niste. Ali da se i ne vrši senzacionalizam oko nečega,